Veliki uspeh postigla je na svetskom prvenstvu za mlađe juniore u Keniji i Katarina Sekulić, članica atletskog kluba Sloboda, koja je izborila plasman u finalnu trku na 400 metara i u žestokoj konkurenciji na kraju osvojila 8. mesto. Na putu do finala 17-godišnja Katarina Sekulić je u velikom stilu dokazala kako je zaista pravi biser srpske atletičarske scene. Naime, čačanska gracija u sprintericama uspela je u dve kvalifikacione trke da dva puta popravi svoj lični rekord, zbog čega je i pre finalnog okršaja i tekako imala razloga za slavljeničko raspoloženje. Milovan Luković, zamenik generalnog direktora kompanije Sloboda, zahvalio se Katarini što je po ko zna koji put osvetlala obraz atletskog kluba Sloboda, kao i svih Čačana. Biti osmi, postaviti osmi rezultat na svetu i sa saznanjem u kakvim uslovima radi i trenira, ne samo ona, nego i svi drugi atletičari atletskog kluba Sloboda i drugih klubova u Čačku, svakako to daje, to uvećava taj njen uspeh, možda multiplicira nekoliko puta. Znači, da kažem, naš udeo u tome je minoran, da kažem, glavni teret su podeli ona i trener Niđović sa, da kažem, svojim samopožrtvovanjem i verom u uspeh i u budućnost ovog sporta, koji možda u novim prostorima nema tu takvu popularnost i nema takvo mjesto kako treba da ima. Ivan Pavlović, predsjednik Atletskog saveza Centralne Srbije, bio je vođa puta do Nairobija i ispred predstavnika sedme sile nije krio oduševljenje što je bio privilegovan da bude deo ekspedicije. Priznao je da se naježi uvek kad priča o Katarininim fenomenalnim nastupima. Imati jedan pravi, istinski sportski dragulj, jednu devojku izuzetnih karakternih osobina, imate stručnjaka koji je i tekako privržen i njoj, i klubu, i gradu, i sportu, rukovodstvo i kompanije i kluba koje ulože velike napore. I verujte mi, ja veću dilemu imam kada dolazim iz Kragujevca do Čačka. Da li ja skraćujem put kada prolazim kroz Konjeviće do Čačka, nego da li će Katarina postati vrhunska atletičarka? Ona će to sigurno postati i verujem, to je ono moje subjektivno, ja nisam atletski stručnjak, ja sam neko koji je završio sportski menadžment, da ona kada je rođena na nju je Bog dotakao po ramenu i rekao ti ćeš biti atletičarka. E, Bog je svoje uradio, sada je na nama da pokušamo da uradimo još onaj dodatni deo koji se s jednog pogleda možda čini da je to mnogo, ja vam kažem opet, to je nešto mnogo malo, ja sam malo pre nekim neformalnim razgovorima, s obzirom da sam i sportski novinar, znam i prilike u Čačku, pa možda će mi zameriti neki moji prijatelji koji su sad u fudbalskom klubu, mislim na Borac, a ja vam kažem, ako 1% ulaganja od fudbalskog kluba se skrene ka Katarini Sekulić, ta devojka će doneti medalje sa svih takmičenja na kojima se bude pojavljivala. Atletičarska diva u najavi još uvek je pod jakim uticajem emocija kad govori o svojim nastupima na stadionu Dom heroja u Nairobiju. Zajedno sa trenerom Slobodanom Niđovićem, burno je proslavila sjajan rezultat u prvoj trci, a onda je na red stiglo polufinale. Istrčali smo tu trku još bolje nego prvu i tu su bile suze radosnice sa trenerom, mnogo radosti. A finalna trka, želeli smo da budem bolja i po plasmanu i po rezultatu, ali to je bio i umor posle dve fantastične trke. Zagriženi posvećenik atletike, iskusni trener Slobodan Niđović najavio je nove uspehe njegove talentovane učenice.